Dobro večer. Ovo je Crveni karton, ja sam Svetislav Basara. Moj večerašnji gost je Dejan Muk Stanković, filozof, doktor filozofije i politički analitičar. Dobro večer, Dejan. Dobro večer, Svetislav. Ja, kad god neki gost dođe, ja iskoristim njegovu profesiju da iz tog aspekta sagledam stanje u našoj zemlji, u našoj politici, pa kad tako ga dođe neki pravnik, ja se pozabavim, iskoristim ga da rastumače neke pravile, sociolog, nešto opet. Vi ste filozof i odlično se do tog potrebilo, jer je u domenu vaše ekspertize, da vidimo mi nakon svih ovih decenija koliko je Srbija dovela i dovelije u situaciju da pravi slobodne izbore, a koliko je podvlačio determinizma? Pa to je verovatno najteže pitanje koje sam ikad dobio u nekom studiju, zato što mislim da je sloboda nužna fikcija, a determinizam manje više gotovo u potpunosti prisutan. Zašto kažem nužna fikcija? Zato što u politici ne može bez slobode, uvek nešto birate. Sada birate u određenim okolnostima, od kojih na mnoge, u našem slučaju skoro na sve, ne možete da utičete. Tako da spoznati nužnosti zapravo negde slobode. I odlaka slobode, kao što je to svojevremeno Spinoza zapisao, negde bivajući inspirisan stoičkom tradicijom. Tako da ja mislim da u Srbiji što pre bude rasla svest o spoznaju nužnosti, lakše ćemo doći do slobode. Ali mislim da je veliki problem Srbije, generacijski, sada već vekovni, tegoba mirenja sa nužnošću, tegoba spoznaje, zapravo se spoznaje. Jeste, ali spoznaje mora da bude konvertovano i u aktivizam. Da, ja mislim da kod nas imate puno onih koji bi da kontempliraju. Da. Verovatno vi imate pun telefon tako. I kada bi krenuli da radite serijal, mogli bi napraviti ne razgovor jednom nedeljno, nego kao neki reality. Verovatno i ja ih poznajem previše. Ali problem je šta ko može da uradi u ovim okolnostima u kakvim mi živimo sa resursima kojima mi kao društvo raspolažemo. Bojim se da su tu naše ambicije mnogo veće nego što je kondicija, a da upravo zbog tog disbalansa često i neke greške koje smo pravili u prošlosti možemo skuplje da platimo u budućnosti. A sa druge strane, kad se spozna nužnost, nego kad se nametne kao neminovnost, nekako se lako pomirimo sa tim. Tako u životu, tako u politici. Tako u politici. Ne možete se vratiti unazad. Znate, vi i ja možemo da pričamo o tome što je bilo 85. ili 90. Pa da analiziramo, ne znam, top liste knjiga, filmova ili muzičkih albuma. Ali ne možemo da nekim vremeplovom u stvarnom životu odemo nazad. Tako i ovo. Mi možemo da interpretiramo prošlost, ali ne možemo da je izmenimo. Mi možemo u sadašnjosti samo da izbegnemo greške naše prošlosti, pre svega one neposredne, a njih je previše. Da, ali... A prva i osnovna je što nema jasnog pravca i nema svesti o ceni koju treba da platite da bi neke prepreke uspeli da pređete. A onda umeđu vremenu vam ovi drugi koji vas gledaju onako iz različitih vezura, najčešće preko nišana, nametnu i nove prepreke. Pa onda multiplikujete sebi nevolje. E onda to upadnete u onu Volterovu izreku, a to je da nevolje dolaze na krilima, odlaze noge vukućima. Da, ali vratimo se na početke srpske državnosti. Znači, upravo je napravljena greška, ona od koje smo malo pre govorili. Znači, pogled nije budna pažnja nacionalna, nije uperena ni u sadašnjost, ni u budućnost, nego je projektovana u prošlost. Pa da, i to je, mi moramo konačno shvatimo da svaka generacija ima svoje izazove, probleme i resurse kojima može da ih rešava. Mi ne možemo da živimo pod maskom nekih zaveta iz prošlosti, tako da se iscrpljujemo beskrajno. Koji pritom nisu dati, koji su fiktivni. Pa, nebitno je, ali su stvarni. Utoliko što vrši uticaj na nas. Ne, funkcionalno deluju, to je tako. Oni funkcionalno deluju. Ali problem nastaje onog trenutka kada vi zbog tih funkcionalno delatnih zaveta postajete disfunkcionalni u pogledu nekih odluka koje morate da donesete, a vreme je takvo da niko ne čeka na vas.
I onda vam se zbog tog nekog jaza između mogućnosti i stvarnosti pojavi čitav niz drugih prepreka koje upropašćuju ono malo izgleda koje imate sada. Ali sve do ranog 20. veka postoji nekako ravnoteža između političkih sila koje teži obnovi, znači umjesto da pravi novo društvo, teži da obnovi neko koje, ako ga je bilo, ako je bilo pre pola milenijuma, znači obnova nečega čega više nema, ali je bila jaka jedna opcija koja je gledala prema budućnosti, prema sadašnjosti, prema uređenju zemlje. Malo opet pominja smo neke institute političare iz toga. 903. nekako to je za sve vreme na kraju. Neprestano je pogled usmeren u prošlost. Pa jeste, ali to sad teško je praviti te, zanimljivo je praviti, ali teško je praviti te istorijske paralele. 903. mi ulazimo u jednu fazu koja je zapravo faza za pripreme za rat. I tu se već polako nazire. Čekaj, upravo smo bili izašli iz jednog rata. Nije pa bilo... nije dali, ali smo mi se posle aneksije Bosne i ustupanja te teritorije Turske, Austro-Ugrskoj, mi aneksija smo znali... Aneksija 907. 907, da, ali znalo se da Turska odlazi, da nešto sledi. Da se pojavljuju nacionalni pokreti u tim narodima koji su podjarmljeni Turskom i da oni žele prosto da prigrabe slobodu u punom kapacitetu i balkanski ratovi su vam tu bili neminovni. E, onda se dogodio ovaj veliki rat gde smo mnogo postradali, ali gde smo izašli kao pobednici. Mi tada zapravo počinjuje u stvari kore naših nevolja, što mi tu pobedničku energiju nismo konvertovali u neki racionalan nacionalni program koji bi nam omogućio i koegzistenciju s ovim drugim narodima, ali na nekoj distanci. Mi smo očekivali da zapravo zamenimo Austriju ili Mađarsku u njihovim očima. To nije bilo malo preambicije. Pa jeste. Mi smo hteli da budemo dominioni. A oni to nisu hteli. Oni su se oslobodili upravo tih dominiona. A onda smo negde izgubili kontrolu nad onim etničkim i geografskim prostorima gde su čekali u zasedi neki drugi nacionalizmi, pre svega albanski. A dobro, na osnovu čega su kovani planovi za da se Bosna pripoji Srbiji ili obratno, niti je bilo istorijski koji su apsolutno nebitni razlozi, niti bilo koji drugi, osim što je tamo bilo srpskih grobova kao 90. godina. Pa to vam je dovoljno. Nekad vam je ta ljubav prema grobovima dovoljna da kažete da je to vaše. Zašto mislite da mora da postoji neki racionalno shvaćeni interes? Hoću da kažem, gospodine, ne morate da nas je ljubav prema grobovima za rezultat imala više grobova, a manje teritorije. Slažem se. Ostali smo nakon posljednje pokušaje da objedinimo teritorije srpskih grobova, ostali smo bez velikog komada teritorije. E, znate čega se ja plašem? Čega? Da ćemo tamo ostati bez groblja. Toga se plašem. To je najveća nacionalna briga. Da tamo gde nas nema, da barem ostane sećanje na nas. A znate kako, najkraća definicija države, od polvirilio? Da. Država je kontrolna teritorija. Da nemaš kontrolu, nemaš države, nemaš da učiš i ništa. Slažem se. Mislite li vi da Republika Srbija ima efektivnu kontrolu teritorije na svim tačkama njene teritorije unutar Srbije koju kontroliši? Da li onako kako je Republika Srbija definisana Ustavom ili... Ne, efektivno. Efektivno. Da li mislim da ima vlasti svuda? Nadam se. Recimo, nekih stadioni postoje na kojima državne službe ne mogu da se pojave. Postoje tu mislim, moram da priznam da tu ne zalazim. Postoje neke, pa ne zalazite, ali ste čuli za to? Jesam, da. Pa mislim da tu postoji instant kontrola. Kad hoće da kontroliše država, država kontroliše. Kad neće da kontroliše, onda svesno prepušta kontrolu drugima, ali negde mi se čini da nadzire. Ima nekako, nadzire nekako. Nekad i kažnjava. Nekad i kažnjava. Postoje neke fabrike u kojima isto nema pristup državni organi Republike Srbije. Pretpostavljam da postoje fabrike i neka druga mesta za koje država zna
koja verovatno svesno toleriše, ali i toleriše sa zadrškom do trenutka dok ne postanu rizična. To mislim recimo na stadionsku tu opasnost, a to je da je to kontrolisani, ja mislim, nadam se barem, da je to neki kontrolisani haos koji se delimično i kreira, ali nekako, negde u nekom trenutku kontroliš. Ne verujem da iko jače države. Nekako je Evo da budem iskren, ne verujem da iko jače države onda kada država pritisne crveni dugme. Kad država hoće, što smo videli recimo u Sablji, koja će biti malo kasnije tema našeg razgovora, kao što videli sebi, kad se državi strukturama daju određene ruke, to funkcioniše kao sad. Da, ali imate i u Sablji jedan drugi fenomen. Tačno je da ste vi tada zbog opravdanih razloga, a to je bilo ubistvo i to zločinačko ubistvo predsednika vlade Đinđića, vi ste morali zaista da prorešetate, da prevrnete nebo i zemlju da biste otkrili ko je šta tu pripremao, jer to je verovatno zavera širih razmera nego od onoga što je dokazano u sudskom postupku. A to je nesumnjivo tačno, ali sad za ovo drugo... U sudskom postupku nije ništa dokazano što osuđeni pucači. A dobro, to je ona minimalna istina koju ima. Da. E sad, da li je jedina, sumnjam, ali ne mogu da idem dalje od toga. Mogu da imam možda neka plauzabilna nagađanja. Šta se sve tu dešavalo? Ali što se tiče Sablje, imate tu jednu drugu stvar. A to je da, šta je bio epilog toga? Bilo je puno pritvaranih, ali koliko je bilo posle osuđenih? Tu je nesrazmera jako velika. Tako da, bojim se da kada se... Mislite da je tu previše nevinih ljudi, nevino optuženih ljudi? Ne, ja samo znam koliko je, da je velika nesrazmjera između broja privođenih i onih koji su ležali u zatvoru i broja onih koji su vođeni... Znate kako je, nismo pravnici ni jedan ni drugi, ali znamo toliko da... Pa ne, znam jedna statistiku. Jedna je stvar imati osnovane, jako osnovane sumnje, a druga je stvar imati čvrste dokaze. Tačno, ali ne možete... Ali, pazite, ali druga stvar koju ste imali, kao posledicu policijske prakse zasnovane na osnovane sumnje, oštete od 25 miliona evra koje je platila država Srbija ljudima koji su se posle žalili na tako nešto. Tako da ja, da se razumemo, ja mislim da nama ponekad... A zašto je platila? To je bila dobra volja tadašnje garniture. E sad, to je sad nešto u što ja... To je inače garnitura pučistička koji su pomoću puča došli na vlast. Sad, pazite, ja ne znam šta je bila njihova namera. Tu bi morao da sedi neko od njih na mom mestu da vam objasne svoje. Sedeo je jedan od te garniture, Boris Tadić. I šta je rekao? Kad ste pa ga donekle je objasnio neke stvari. Ne mogu se ti ima godinu i po dana već. Ali nije, dobro, ali nije on tu bio... Nije on bio glavni. Tu. Nije on tu bio glavni nije, protagonista. Nije, trebalo bi na ta vaša pitanja, za koje ja mislim da su vrlo relevantne, da. Trebalo bi baš da govore ti, a ne da ih čekamo ko što smo čekali... Tadić je dosta rekao. Nije preču... Ne zna on sve i nije glavni... A da li trebali bi glavni kreatori do sebe tu? Da li imaju hrabrost? Ne bi se pojavili, a ja bi više volio spojave pred sudom nego u crvenom kartonu. Pa i ja isto, ali mislim da ipak, ajde da kažemo, prečica do suda možda bude crveni karton. Kamo sreće. E, vidite, znači, tu oštetu isplaćuju ljudi koji su nelegitimno došli na vlast, jer su... Znači, vlada Zorana Živkovića ima legitimitet jer je produžetak legitimne vlade Zorana... Ali ona gubi većinu u Skupštini, tako što je jedan deo poslanika koji su... Ti izbori nisu izazvani krizom vlade, nego državnim udarom. U bistvu premijera državni udar. Pa jeste, ali sad to je... Kako da vam kažem, da li je to državni udar ili nije državni udar... To je tipični državni udar, ne može biti tipični. Pa mi smo imali taj interregnum određeni i imali smo sreću zapravo da iz tog interregnuma ne nastane potpuni haos. Ja se sećam tog dana, bilo je šokantno. Tad sam bio stipendista Instituta za filozofiju ispred Ministarstva nauke i javila se pokojna profesorka Zagorka Golubović sa informacijom da je pucano na Zorana Đinđića. Ja sam bio slučajno sekretar, oni su imali ulozi sekretara. I sećam se da je bio tajac. Svi smo ćutali šta se desilo, kako sad to. Jer Đinđić je i bio u tom institutu, on je poznavao gomilo tih ljudi. Naravno, stariji od mene, pa ja ga nisam poznavao kao istraživač. I sećam se da je tu bio tajac muki i sećate se Beograda tog dana. Sve kao da je stalo odjedno.
I ta, to veče je verovatno bilo odlučujuće. Odlučujuće da se spasi poredak. Da. Kada je izašla ona grupa fotografija, ljudi koji su sumnjičeni, da su to uradili, kada je policija zapravo krenula na njih svojom raspoloživom snagom, tog trenutka je bilo jasno da će ipak nekakav poredak opstati. E sad, naravno, samo varadno zahvaljujući tome opstao, da nije bilo snalažljivosti nekih ljudi, znam koji su, ali nemam dozvolu da o njima govorim. Pa ću da, znam i ja koji su, znamo ih obojica. Onda da nije bilo snalažljivosti nekolicine ljudi, dvojice, trojice i svega, dvojice, trojice legalnih policijskih oficira, pučusti bi su sada došli na vlast. E, to su sad kontrafaktičke istorije koje... Poznato ime ko bi bio premijer, ali da bi se ne izložio opasnosti od tužbe, pošto nije nikada proces, neću ni to da kažem. Dobro, ajte onda da ostanemo bez tužbe i vi ja. Da, bome, eto da ostanemo. Ali kao da znamo ko je. I kao da znamo, znaju rabci. Međutim, kako se može smatrati ta vlada koja sa zadrškom od nešto manje od godinu dana dolazi na vlast? Pa kao vlada koja je nastala slomom DOS-a. Ne vlada, DOS je slomio ranije. Ali ne, ali slomio samo... se politički kao većina odlaskom jednog dela poslanika Socijaldemokratske partije. Samo kao pučistička vlada koja... izabrana na izborima. Koja potkupljuje ljude uhapšene pod osnovanom sumnjom, neoptužene zato što nije nađeno dokaza, koja ih zapravo podmićuje ćute. Pa pazite, to bi moglo da bude scenarijo za jedan dobar krimi roman, a sad ja ne znam da li to je politički je moguće zamisliti takvu situaciju, jer kod nas moralnih ograničenja u politici nema. Ali kažem vam, za tu vrstu razgovora mislim da ima mnogo pozvanijih od mene. Ja sam u to vreme... Naravno, sa filozofsko-političke tačke me interesuje. Ne, očekujem od vas raspis situacije. Ne, pa pazite, sa političko-filozofske tačke ja mislim da je sa etičke tačke gledišta Zoran Živković nije hteo da, sad to je diskutabilno političko pitanje, ali etički on postupio ispravno. Nije hteo da pravi izbore neposredno nakon Đinđićeve smrti, jer nije želeo da politički profitira od smrti svoga prijatelja. I to je jedan, ja bih rekao, u moralnom smislu, dakle strogo moralnom smislu, ispravan postupak. E sada, šta se dešava kasnije, da vratimo film unazad, taj film možemo ipak lakše da vratimo nego neka starija vremena, onda G17 kao nekadašnji politički partner, jel, Đinđića, jer 2002. Đinđić podržava Labusa kao kandidata za predsednika G17, G17 kreće, ako se sećate, sa aferama. I preko dve afere ruši zapravo Demokratsku stranku i kreće onda sledeća operacija. Uskraćivanje. Se Demokratske stranci, ja sam lično upozoran, nisu mene ozbiljno uzimali. Šta će vam stranka koja se zove kao tajna organizacija iz filma o Jamesu Bondu, moju? Šta, ajde mi prevedite na politički jezik G17, šta je to? Kao neka reklama za sok. Tako, ima neke tajne organizacije, oni brani film G17, 18, koje hoće da uništi svoje. Pa ne znam što da vam kažem, meni je to... To se videlo odmah. Ja koji sam tada politički naiva, vidim ti ljudi hoće da muljaju, nemaju politiku nikakvu. Pa oni su na kraju napravili neku politiku. Sad ta politika je u jedno vreme bila uspešna, imala je razne transformacije, ali je bila uspešna sa stanovišta njihovog stranačkog interesa, pre svega. Lično interese, bradije, ajde kažemo lično interese. Pa dobro, verovatno i to. Mislim, svi su lepo. Ja to nikad, čekajte, ja to nikada ne isključujem. Kad kažem političkog, ja onda tu uključim i elitu. To je pametno i pošteno. Onda šta je DOS-u trebao takozvani otpor? Pa ja sam se pravo da vam kažem pitao. Isto sam govorio tim mojim drugarima. Ljudi, to je merna jedinica nešto iz elektrotehnike. Nama treba ofanziva, ne treba nam otpor. Ma kao ali, dobri su ali bolici. Vidite, to je sad šta je trebalo opoziciji da pravi proglas. Mislim, pa ga je pravila. Ovo je najnovija konkurencija. Opozicija. Ja ju zovem konkurencija. Dobro, konkurencija, ajde, tako da se zovemo. Ova emisija je malo i satirična. Šta je konkurenciji treba proglas? Ako gledate statistiku, nije im ništa doneo. Ni veću izlaznost, ni više glasova. To jest, onoliko glasova koliko bi bilo dovoljno... Mislim da je proglas ih izvadio malo. Pa ne onoliko koliko je
trebalo da ih izvadi? Pa oni su očekivali, očigledno po reakcijama, oni su očekivali 70%. Ne znam šta su očekivali. Dobro, ali ste, nerealno očekivanje su... Vi ste gledali onaj film Dve čađave, dva cevke. Kako da ne, dva, tri puta. E, pa imate onu rečenicu, pretpostavka, osnov svake zajebancije. Dakle, jednostavno ljudi su se preračunali. Ja se izvinjavam gledaocima na ovome, ali... Ne, dozvoljeno, tako da si... Na engleskom je to još sočnije kada zapamtite tu sintagmu, ali, kako da vam kažem, što bi rekli klinci, ispalili su se, tako i ovo. Otpor je bio potreban u jednom trenutku da se animira univerzitet, da se animiraju studenti, da se oni stave u neku konfrontaciju sa priču o represivnim Miloševićima. Ništa nije trebalo. Sve politički entiteti koji nisu zasnovani na političkim idejama su samo klipovi u točkove političkih procesa. Pa zato što se ne desi ono što bi trebalo da se desi nakon što oni ispune tu jedinu funkciju, a to je da pomognu po smenjivanju režima. Oni treba da postanu... Mi imamo slabe stranke. To je naš problem političkog života. Imamo jednu stranku, jednu i po stranku. A nemamo stranke kao organizacione jedinice sa određenom ideologijom, kadrovima, sa konkretnim rešenjima, komunikacijskim obrascima. Ogroman problem. Drugi veliki problem, večiti. Glavna stranka uvek u Srbiji je stranka koja je nacionalistička. Znači, nacionalistička pa stranka, nacionalizam nije politika, to je emocija. Da, ali samo da vam kažem, nije to, ako mislite da su konzervativci manje Britanci od laburista, nisu. Oni se možda razlikuju u pogledu toga kako treba organizovati funkcionalnu Britaniju, ali su svi Britanci pre svega. Ili ako mislite da su socijaldemokrati manje Nemci od konzervativaca, isto mislim da... Iznad je politika, ispod je nacionalno osjećanje. Pa da, ali ipak pevaju svi Deutschland die Beralis. A to je dobra hima. Pa tako pevaju Englezi, We Victorians, Happy and Glorious. Mislim, nemaju oni problem s tim. I Amerikanci isto. Nemam nija problem sa... Dakle, ja nemam problem s time što stranke imaju odnos prema državi. Mi treba da razlikujemo ta dva nivoa, ja mislim, u svakoj akademskoj diskusiji. To je odnos prema državi. Država ostaje konstanta. Da. I ne može da zavisi od vlasti. Bar neke temeljne stvari vezane za državu. Upravo to je razlika između našeg nacionalizama i evropskih nacionalizama. Nacionalizmi su svugde, jer nema, oni su zapravo nacionalne države su stvorene iz nacionalizma. Ali država je nešto što je konstantno. Država je sistem vlasti koji funkcioniše prema određenom skupu anonimnih pravila koja treba da važe za sve. I ona treba da uvede... Koji je iznad naroda... Iznad svakog, što pojedinca narod. Šta će ti narod ako nemaš državu? Pa, u krajnjoj liniji svi se... Eto Kurdi, eto, ima tu nekoliko etnija. Pazite, pa nije slučajno Hegel to formulisao, a Carl Schmitt kasnije to razradio, to je da je najviši oblik istorijskog potvrđivanja jednog naroda država. Da, ja kad sam bio mlad, mislio sam šta ovako u pametnom čoveku treba ovako da lupeta, ne znajući, nema života. Ali ne, on imao i tekako istorijski senzibilitet i to nema... Ali ja sam imao 22-23 godine... Ali pazite, ali znate kako je to očajanje kad Hegel to piše? Nemačka je tada u 40 kneževina razdeljena. Da. I Kant kaže, drugi narodi su imali slobodu u stvarnosti, a mi Nemci imamo mislima. Dakle, oni čeznu za time da se desi ono što je uradio Bismarck 1871. I zato i Hegel kaže, država je zbilja slobode. Dakle, jednog naroda. To je ono što nama treba. Mi se ovde borimo u suštini da napravimo državu. Takvu kakva je, kao sistem vlasti nad određenom teritorijom, rekli ste Virlio, kao sistem pravila koje anonimno važe za sve, koje tretiraju jednako svakog čoveka, kogo daje. Da li je bogat, da li je siromašan, da li je pripadnik ove ili one nacije, većinske, manjinske, to nama treba. Nema već, počelo je to, znači, ajde računamo od formalne nezavisnosti. To je već, koliko je to već godina? 100 i, boga mi, 140 godina, boga mi, to je već krajnje vreme da se... Ja se slažem sa vama. I neke konture postoje. Ne mogu da kažem da ne postoji pravni sistem. Postoji, nego je pitanje koliko je delotvoren. Postoji sve što treba da ima oduzeti. Samo nije spojeno... Nije delotvorno. Da, nije. Sistem, znate, što znači na grčkom, znate, stajanje zajedno. Da.
Skup povezanih, povezanih stvari. Da, što kod nas nije slučaj. Ali izvedenih iz jednog načela. Upravo, znači, sistem automobila je da se automobil... Načelo je da automobil ide. Da. Ako sistem nije u redu, reći se upari, kao li ide. Pa tako i ovo, da. Ako zakone nisu delotvorni, onda nema države. Eto, eto. Nadajmo se da će, mada nisam baš optimista, da će to, da se to dovesti. Pa to je ono što je najveći izazov. Uz ove, naravno, teritorijalno-bezbednostne izazove. I populacijono-ekonomske. Upravo to je koštalo gubitka teritorije. Jer nema državna, država ne funkcioniše samo ukoliko je u jednom sistemu. Srećna je okolnost da niko nije zainteresovan za druge delove teritorije. Ajde da se nadamo da je tako. Pa ja ne vidim šta bi mu stalo na put. Pa ne znam, ja bih voleo da se nadam da je tako kako vi kažete. Ali bi bio oprezan imajući u vidu sve ono što smo proživali kao i vi i ja kao savremenici. A ima li tu opreznosti, recimo, očigledno je, recimo, Mađarski neki manevri u Vojvodini, davanje... Ali nema od toga. Znate zašto oni to rade? Zato što, evite, oni su interesantan primer. Da. Bili su deo velike carine. Mislite carine. Da su oni to odpisali? Oni rade subspecija ternatis, kad je reč o nacionalnom interesu. Rade sa stanovišta ne godina, ne decenija, možda sa stanovišta vekova. Oni čuvaju identitet, oni razvijaju svest o tome da ipak treba da budu deo Zapada. Da. Oni su u tom kolektivnom zapadu. Nikada nisu gubili taj... Da, ali drže... Eksplicitno zapad. Da, da, pazite. Ali u sve to što stiže kao prigovor iz Brisela, oni drže do mađarskog identiteta, ali su deo sistema. Iznad svega, ali napravo nemaju rođake kao mi, što je velika smetnja. Bolje da nemamo rođaka. Bolje da smo kao Mađari. Pa imaju oni Mađara po raznim delovima Evrope. Nemaju kao recimo mi ni Sloveni, pa imamo i rođaka i dušmana slovenskih, oni su Mađari, kao Grci, izolovane su ostrvo. Pa jesu, ali to je, i taj rođak je naš saveznik, naš ekonomski partner, naš politički saveznik iz računa, naš ekonomski saveznik iz računa. Naša sentimentalna fikcija, ali kad se sabere i oduzme, taj naš veliki rođak danas mnogo više ide ka Aziji nego što ga zanima Balkan. U krajnjoj liniji naoružava se... Vidimo ogromno raspoloženje da se i mi krenemo za rođakom, koji ima račun na 2/3 u Aziji. Pa vidite, i ja bi možda teo na Mars, ali bojim se da ću ostati na Zemlji. Dakle, mi moramo da tražimo svoje mesto tu gde smo. Geografija je determinanta politike. To je ono o čemu smo mi na početku pričali. O determinantama koje morate nužno da uzmete u obzir kada kreirate politiku. Geofiziku, na primjer. Da, na primjer. Ne možete se izmisliti iz prostora. Da. Ne možete se izmisliti u odnosu na narode s kojima živite u mikrosvetu. Pogledajte Rusiju. Mi u stvari pričamo vi i ja o Rusiji. Da, Rusija može da izdrži teret evropskih sankcija, zato što ima mogućnost da svoje resurse po manjim cenama, do duše, prirodne prodaje Kine. Da, može da izdrži 100 godina. Može da kupuje oružje od Irana, Severne Koreje, da razmenjuje ekonomska dobra sa Kinom i vojna dobra po potrebi, da učestvuje u nekim velikim svetskim prevelika igrama. Prevelika je da bi je ignorisao ceo svet. Prevelika da bi ignorisao ceo svet. U krajnjoj liniji, nažalost, može da... da gas u ovom ratu u kome je napala Ukrajinu i da to bude još krvavije nego što jeste, a bojim se da to liči na to. I može da bude i zaista realna opasnost i neko ko nanosi štetu Evropi po raznim osnovama time što se okrenuo ka Aziji i antagoniza u odnosu na kolektivni zapad. Ali mi takav luksuz nemamo. Mi moramo da pronađemo najmanje zajednički sa državljaci, sa onima koji nas ne gledaju ružičastim naočarima. Naprotiv, gledaju nas sa mnogo podozrenja, predrasuda i pomalo osvetničkog besa. U prilicu s pravom nas gledaju, tako moram reći, ako ćemo pošteno. Pa znate šta, ja ne bih mogao da ulazim u njihovu kožu, voleo bih s nekim od njih da razgovaram zbog čega nas tako gledaju. Bojim se da mi Srbi između sebe ne možemo nikada... Recimo, dovoljno je da pročitaju našu štampu jedan dan, pa da nas gledaju s podozrenjem. To s podozrenjem gledaju sami Srbi. Da. Ne gledaju samo oni s polja.
Znači, ovako, znači, ne uzima se u obzir da je Srbija geografski pozicionirana, to je jug centralne Evrope. Južni deo, i ne najjužniji. Ne, ne, ovde se veruje, nažalost, u jednom delu javnosti se veruje u fikcije, veruje se u neku nacionalnu izuzetnost, veruje se u to da nema cene koju ne možemo da platimo, a onda kada se okliznemo ili kad nam priprete, sami ste rekli, tako slegnemo ramenima lako, kao da sve ono što je bilo pre toga nije se desilo. Koliko je glava porazbijana zbog kosovskih tablica na demonstracijama? Stotine. Šta je bilo kad su uvedene kosovske tablice? Pa ne znam, ja sam video neke automobile sa kosovskim tablicama. Čujem da ima ih po Beogradu. Pa ima, ja sam čak i slišao. Zašto bilo koga od saobraćajnih policajaca interesuju tablice automobilske? Šta je to? Identitetski neki, šta je to? Zašto se oko kretenizama stalno dižu ugrovni? Pa vidite, to se više diže u javnosti nego što se osjeća u svakodnevnom životu. Niko nije izašao, nisam video kad sam vozio. Vozio sam ispred automobila koji je, mislim, iz Zubinog potoka koji je imao KS tablice. Da. Niko nije uzeo pa blokirao taj auto pa rekao ovo mi izađe napolje, skine registarsku... Da, manipuluju se tim, apsolutno. A ne, ali pazite, ja vam govorim moju impresiju. Dakle, svakodnevni život je jedno, a političke prepirke, nadmetanje u primitivizmu, u ispoljavanju nacionalnih osjećanja su nešto drugo. Za mene neko ko je racionalan nije neko ko je suprotan na nacionalnom interesu. Naprotiv, mislim da treba sačuvati hladnu glavu, realizam i pragmatizam. Treba čuvati, naravno, treba čuvati integritet, ali mislim da onaj ko integritet zasniva na registarskim tablicama automobila, da ga ne čeka baš blistava budućnosti. A mi bismo mogli, pazite, mi bismo mogli da... Znate što je to problem? Što je to onako priča da se ljudi nadvikuju ili na Twitteru dopisuju ko je veći Srbin. Da. Ili hartija trpi sve, vi ste pisac. Ajde, odlično, filozof ste, izvinite, molim se prekidam. No, to super. Veličina srpstva. Kak merna jedinica? 160 karaktera. Veliki Srbin, dobar Srbin, loš Srbin. Srbin je... A za mene je Srbin nešto što mi je dato rođenjem. Ja ću uvek reći da sam Srbin. Po nekom razmišljanju, u nekim stvarima sam liberal, u nekim stvarima sam tradicionalista, ali negde ne verujem u to da postoje dobri i loši Srbi mimo dobrih i loših ljudi. Naravno, ali je mnogo, mnogo je, mnogo je, mnogo je, mnogo je upotrebljivija ta gradacija, ne znam, autošovinista, osrednji Srbin, mlak Srbin, samo se za Srbin, veliki Srbin, pa, ja ne znam kako možete da budete, mislite, to autošovinizam je kontradiktor, mislite, šta znači, mrzite sami sebe, to... Ja iz toga vidim jednu slabost. To čak ne znači ni to. To je čist kretenizam. Autošovinizam bi značio šovinizam na sobstveni pogon. Da, ali ja to nisam razumeo kao ozbiljan termin. Ali to je vrlo ozbiljno. To je u velikom opticaju. Univerzitetski profesori to koriste. Pa koriste, pa mnoge zablude potiču i najčešće zablude potiču od onih sa univerzitetom. Iz TZV nečistog uma, jel? Ali ne bih ja, kako vam kažem, to dobar, loš Srbin, ja ne mislim da tako treba se opredeljujemo. I sad, pazite, ja znam, pazite, da kažem nešto. Ja znam šta je repertoar TZV dobrog Srbina. I to je pet fraza koje možemo vi i ja po ceo dan da... A jeste primetili da svi govore tih pet fraza, ima ih stotine hiljada, sa ubeđenjem kao da su oni upravo, lično oni odgledali. Ali znate šta je problem s tih pet fraza? Praktične posledice tih pet fraza. E, vrlo su loše. E, pa to je to. I drugo, ima još jedna druga stvar. Što ti koji govore tih pet fraza nisu spremni da na svom primjeru praktične posledice tih fraza ponesu sa sobom u realan život. Nego će da gledaju recimo nas dvojicu pa da kažu ono i dvojica izdajnika. Zato što nismo sad ovde krenuli u jadikovku i počeli da kukamo nad sudbinom, nego rekli... Pa dobro, ajde da vidimo okolnosti, tražimo najmanje loše rešenje. Da vidimo neki rupicu da se izađemo. Da se izađemo iz ovoga, da prihvatimo ono što je neminovno, ali da ne navučemo nove nevolje. Dakle, ti svi koji bi to uradili, ja mislim da ti koji su spremni da u pet fraza unište budućnost, ti bi trebali konačno da kažu ajde idemo za njih da se borimo. Ajde da idemo
ajde umesto što pričamo u lakoj Knez Mihajlovoj u kafani da budeš veliki Srbin i da braniš Kosovo. Ajde idi na Jarinje, na Brnjak, pređi tamo, objasnim tamo u Južnoj Mitrovici kako to treba. Održim lekciju iz međunarodnog prava, održim lekciju tamo u Njujorku ili u Vašingtonu gde već kako oni treba da postupaju. Oni ćete gledati belo, a onda ćete posle toga pronaći još 101 nevolju u roku od 24 sata. E, onda to ponašanje ja smatram vrhunskom neodgovornošću. Kada vi kreirate neke duhovne stege koje sprečavaju neke neminovne političke odluke i stalno vas teraju na odlaganje. I tu imate na raznim osnovama to. To nije samo taj populizam koji je, ajde da kažem, na nacionalno-državnom planu. Imate taj ekološki populizam, imate levičarski populizam, imate koji god hoćete populizam, koji ne vodi ničemu osim ka tome da vas blokira oko odlučivanja. I to je za mene najgore. I to je ono kad ste pričali o Đinđiću. Kod Đinđića je postojala jedna iskra realizma i pragmatizma koju je samo možda on imao, ta hladnokrvnost da se suočavate sa opcijama, to nečekanje. To je on imao zaista u sebi. Delovalo je možda malo histerično, malo nervozno, malo hiperdinamično, ali negde on to prepoznavao i drugo, on je bio spreman, koliko ja poznajem, ja ga nisam poznavao, on je bio spreman da plati za neka svoje uverenje. Apsolutno. Pa na kraju platio. A na kraju platio, da. Najveću se. A pazite, ja sam upoznao ljude, moram da priznam, protiv kojih sam demonstrirao 90. godine, verovatno zajedno sa vama, koji su bili u Hagu i ležali tamo. Da. Ja sam prema njima, kad sam video da su oni platili zbog toga, stekao određeno poštovanje. Prema svakom čoveku koji je otišao u zatvor zbog svojih uverenja, političkih uverenja, ne zbog kriminala, nego zbog političkih uverenja, morate imati jedan određeni respekt. Ako ste u ovoj javnoj sferi. Kogoda je. Ali to je civilizacijsko dosignuće. Osuđio se kaznu, vraćaš se u opticaj. Da, ali si išao do kraja. Nisi izmislio termin autošovinizam, konformistički ostao u svojoj kancelariji i šetaš se po TV studijima. Vi dobro znate, gospodine Stankoviću, kakve se ovde uspešne karijere prave, znači ti takozvani najkvalitetniji Srbi, jednim nemuževnim jadikovanjem, naricanjem od koga me da meni dođe da povraća akademici, ugledni građani. Jao, ćirilicu, uzeše nam sve. Teško je biti Srbin. Evo pa, danas. Ko te sprečava se potpisuješ i da pišeš ćirilicom u Beogradu? Niko. Komunisti, ja pamtim to vreme, za vreme socijalističke Jugoslavije. U Srbiji se nije moglo videti nigde latinica. Osim na ambasadama i... Čekajte, ali za mene je to, ja sam imao jednog profesora s kojim sam polemisao o tome, nažalost pokojni, Aleksandar Jovanović, on je stalno, kad se ja potpisujem DVS latinicom, meni to sliku i rekao kao... Aca Jovanović, učiteljsku, to je velik, jedan od velikih Srba bio, nije bilo. Je, ali dobar čovjek. Ali Aca Jovanović je stalno mene kritikovao, sad se malo njega setio kad ste to pomenuli. Zbog toga. A ja mu kažem, rekao, meni je funkcionalnije od drugog razreda pišem latinicu. E, ali nemoj da me ubeđuješ... Ja sam postar ospočeo pišem latinicu. Znači, mi smo starije generacije. A ne, ali meni je lakše da pišem latinicom, ali nisam manje Srbi. Nisam mogao da slušam Kuknjavu, Đorđa Vukadinovića, ove te ekipe, kako je uništena. Dobro, ali i nova srpska politička misao izlazila na latinici nekad. Jeste. A nije samo izlazila na ćirilici. Znam, jer sam pisao prikaze za nju. Ali, kako da vam kažem, nije ni nova srpska politička misla uvek vaša omiljena. Ne, znam da je imala svoje i bolji period. Bolji period je bio na latinici. Bolji period je bio na latinici. Naravno, ima neke stvari. Apsurdno bi bilo da politika izlazi na latinici, kao što mi je... Pa ja se, recimo, potpisujem na ćirilici, a pišem latinicu. Da, bome, da. To je umjesto, eto šta radimo, od bogatstva pravimo... Tačno, ali pravimo podelu, pravimo kulturološko-politički zaplet. Ali vidite u čemu je poenta, ja ne bi od toga pravio politički zaplet, uopšte. A imate ljude koji bi sad vas osuli drvlje i kamenje što ovde piše crveni karton na latinici.
I rekli bi mi štitimo srpski jezik i kulturu, da ovde stoji crveni karton na ćirilici. Na kom jeziku piše crveni karton? Pa piše na srpskom, ali piše na latinici. Da. Ali oni bi rekli, aha, evo je latinizacija naše kulture, tako odumir identitet i tako dalje, i tako dalje. Ja znam i to vrlo ozbiljne ljude koji bi vam to rekli. Znam, znam ih i ja, nažalost. Preozbiljne ljude, znam. U toj oblasti književnosti koji bi vam to rekli, da. Preozbiljne ljude, ali to je u stvari dokaz jedne stravične nezrelosti. To je mentalitet. Loš mentalitet. Ne da kažem baš primitivan, ali malo... Zajedljiv. Primitivan, zapravo... Minuciozan... Pre svega, ćirilica ništa nije eminentno srpsko. Pa da, imaju i Bugari, i Rusi, i svi živi. Pre svega, autori su Grci. Pa i Grci. Pišu narodi neslovenski. Svaki od tih naroda ima neke posebne svoje znake, ali nije ništa naše... Da, ali mi ne živimo, znate u čemu je tu problem? Mi ne živimo u dobu u kome... Vi kada otvorite, recimo, živimo u virtualnom dobu. Pomenuli ste Paula Villiers, on se dosta bavio virtualnom sferom, anticipirajući to zajedno sa Baudrillardom. Mi živimo, u stvari, jednim delom u stvarnom, a velikim delom u virtualnom životu. Šta vi mislite, koliko sajtova možete da posetite na ćirilici u odnosu na sajtove koje posećujete na ćirilici, na latinici? Jako malo. Dakle, vi ste kao deo svog identiteta savremenog čoveka prihvatili da koristite engleske formulacije, backupujem fajlove, ne znam, send message, svako zna to. Dakle... Ja bih tu poradio na srbifikaciji nekih... Da, pošaljite poruku umjesto send message, ja. Ili WhatsApp, umjesto WhatsAppa... Ne, kako ima, recimo, Hrvati imaju sjajne neke zaslone, na primjer, screen. Imaju neke koje... Uvijek treba, ali naravno neći u apsurde. Ali pazite, pao mi na isti apsurd da mi pao na pamet. Zrakomlat je apsurd. Mislim, ja znam što su oni hteli da kažu. Da ono vozilo koje onim propelerom lati po zraku je ono što je helikopter. Da bi izbjegli englesku reč. Ali kako vam kažem... Rusi su uspjeli besto ljet. Pa da, to je možda čak i to, ali samo ljot. I samo ljot. Da, ali kako... Ne ići baš u... Da, ali kako da vam kažem, ali to su stvari koje su tehničke. Da. One neće vaš identitet prestati ako kažete helikopter. Naravno. Ili ako, ne znam, kažete, ne znam, okej u svakodnevnoj komunikaciji ili tako. Neće prestati srpski identitet zbog toga. Ako nije prestao srpski identitet kad smo bili 450 godina po Turcima, neće... Kolektivni identitet, šteta što se nismo, to je već veliki znak pitanja. Pa dobro, bit će možda prilike drugi put. Biće prilike drugi put ili privatno. E sad, da si malo prepomenuste da je ta Sablja i sve to... Da sprema se serija, vidim da ste danas se time bavili. Roman, da, međutim, evo, pre romanopise se setile se filmađije, pa su lansirale, najavile seriju Sablja. Što je samo po sebi bilo interesantno da... Ja se bojim to. Baciš, da, ja se, ne da se bojim, nego sam unapred jako žestoko dve kritike loše napisao, jer sam mi sinopsisa... A ste videli sinopsis, niste? Samo ono iz najave, nisam se o sinopsis video, ali već znam ga. Znači, tragičan događaj koji je obeležio ceo do sadašnjih tog 21. veka i utječe još, znači, ide on ovako. Piše u toj rečenici koja, znači, dok javnost ima utisak da zna ko su izvršioci tog zločina, ne znam, mlada novinarka usponu, Nevena, ne znam, nija, pokušava da nađe pravu istinu u atentatu. Zar vam to nije krajnje sumnjivo? Ne, ja moram priznam da je prerano za tu seriju. A bojim se da kreativni potencijali u našoj zemlji, filmske industrije i scenarističke industrije... Oni su dobri. Oni nisu tako loši, ali ovo je suviše kontraverzno, teško i naporno. I drugo, dotakli smo se u razgovor onih koji ćute. Da. Bez njihovog dela, bojim se da, i to je najteži deo u cijeloj toj priči, bez njihovog dela istine ne možemo da kompletiramo sliku, jer to nije samo jedna slika. Bolje je bilo ne opuštati se u to. Jeste pogledali možda casting?
Nisam, ja samo čuo, ja samo pročito o tome... Biće o tome govora. Ne, pazite, ja sam pročito samo vašu kolumnu na tu temu i čuo sam da će biti 19. serija. Eto, to je ono što ja znam. Biće o tome sigurno govora, kontroverze će strašne izazvati. Ja ću dati sve od sebe da tu seriju zakopam. Ali čekajte, prvo pogledajte. Pogledat ću, naravno, ali unapred kažem da neće vajati ništa. Imam pravo. Ukoliko bude grešio, izaći ću, to mu obećavam pregledalcima, na Trg Republike i reći pogrešio sam. Pred kamerama RTS. Znate kako, neka... To je problem s pluralizmom. Moramo se naviknemo... Ne sme se mešati u umetnost. To. U pluralizam? Ne, u prljave igre. Ne, a zato mislim da je bila potrebna još neka istorijska distanca pre nego što bi se takve serije... Upravo to. Znači ovako... Ali fali nama, pazite, nama na nivou rekonstrukcije faktografske građe fali nešto. Fali nasušno. Međutim, u tom castingu nema Aleksandra Tijanića, nema Ljiljane Deljković, nema ključnih nekih figura i postoje tu neke fiktivne ličnosti, neki šarmantni kriminalčići, šaneri i to... I li mislite da ta novinarka može, a obećava najava da će ona istražiti? Pazite, ja ne, pazite, teško da bi mogao da pravim tu seriju bez reference na Tijanića i Ljilju Nedeljković. Apsolutno. Zato što, pazite, Tijanić je tu artikulisao, nije Tijanić ko Tijanić bitan, on je samo jedan novinar. Ali on artikulisao jedan, kako bi Nemci rekli, pogled na svet, pogled na događaje, pogled na procese. Bez Tijanića je to besmisleno. Da, on bi tu više bio simbol, kao zastupnik neke teze. Ne možete da ne dotaknete se ličnosti koja je bila mnogo više od običnog savjetnika za mene. Nema uloge... E sad, ja ne znam tačno šta je bila i u to vreme... Nema uloge supruge Vojislava Koštunice, u čijem je kabinetu radila paralelna udba sa Lasom Sekinom. To već ne znam. Znam, imam podatke, znači mogu da me tuže i ne mogu ništa raditi. Pazite, Laslo Sekelj je napisao odličnu knjigu o raspadu Jugoslavije. To me ne interesuje uopšte, njegova uloga me ovdje interesuje. Običali su nam, tako počinje Gavre, koji čisto sumnjam da i njega ima, da će biti načelnik UDBA, onda su... Skinuli čoveka sa aviona, kaže, tražite Koštunica, a možete Koštunica, ovaj ne primi ga... Gavra izlazi iz predsjedništva, na Stepeništu ga ubijaju. Sutradan Tijanić pokreće mašineriju, kaže ubili ga Zoran Đinđić i Beba. Tako počne finansirati. A toga nema u seriji. U čemu prave seriju? Meni je to jako teško da jako teško, ozbiljna to tema. To je mnogo ozbiljna tema. Ta ubistva nemaju do kraja jasan epilog. Bolje je da ostanu neotkrivena nego da se sa njima pravi čarada. Pa znate šta, to je sad otvoreno pitanje. Ja bih volao da sve bude otkriveno. I više od vas 10 puta voleo, ali ste neće... Sigurno da da, zato što ste uključeni u bilu vlast. Mlada novinarka Nevena otkrije da dosta neočekivana sila. To je, nažalost, to je možda neočekivan put da se ne otkrije. Da. Toga se boji. Znači, to može da ima kao epilog jednu relativizaciju, imaginarnu relativizaciju, koja onda prepokriva, koja da baca prašinu. Biće to šarmantno, tu su žurke, tu Legija puca, to će sigurno privući veliku pažnju publike. Pa jeste, ali bojim se da to nije srž toga. I ja se bojim. Gospodine Stanković, puno vam hvala, jako smo lepo pričali. I drugi put, ako bude prilike.